Ajde. Ajde. Idemo, Strahinja. 3-4 sata. Za televiziju, ajde. Ja ti držim. Ako, mislim, ako treba slučajno. Ajde. Ajmo. Ej, moj! Neću ti držim, ajde. Ajde. Čakaj. Mora da se zaustaviš lepo. Mamo, ajde. Ja. Hoću ja. Sačekaj ti, mamuče. Šta te ja? Prva liga. Nemamo strahinje. Ja sam mislio da si ti neki slabičko, ali ti si mi večeras dokazao da je to neka druga priča. Gasi. A tu ja. Idemo za novine.